da bih vam, dragi prijatelji, dokumentovao vest. I od koga drugog, već od Aleksandra Vučića, predsednika Srbije. Ja sam došao da snimim i da vam pokažem. Naime, gostujući na nekoj televiziji, govoreći o energetskoj situaciji u državi Srbiji, rekao je doslovce da trenutno ne rade hidroelektrana Pirot, ja mislim Vlasina, zbog remonta. To je bilo pre 10 dana. Ja sam pre 20 dana, nešto više, poslao mail najpre direktorki u hidroelektranu. Ona mi je vratila i rekla da šaljem gore u EPS. Ja sam poslao i tražio upravo to, da mi kažu kako napreduje proizvodnja struje, hoće li biti investicija, kad će biti remont kompletne hidroelektrane. Do dana današnjeg odgovor nisam dobio i eto, imao sam sreće da to čujem od predsednika Vučića i da vam pokažem da zaista ne radi hidroelektrana Pirot zbog remonta. Eto, to je raport sa Nišave u nedelju u podne.